Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar. Moj večerašnji gost za sebe kaže da se on bavi onim lošim stvarima u našem društvu, jer kako kaže, dobrim neka se bave oni drugi. O tome ćemo pričati večeras. On se nekada bavio politikom, ima tri fakulteta, između ostalog i magistar prava, ali se sada predstavlja kao pisac i ja bih ga tako i najavila. Pisac Željko Ivanji, moj gost večeras. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam na pozivu i zaista mi je zadovoljstvo da sam večeras pričam. Takođe. Evo odmah na početku, pošto sam rekla da ste se bavili politikom, da li biste ponovo sa ovim iskustvom sada prošli tim poljem, koje je puno izazova, ali ne baš tako lepih, rekla bih? Pa, ja sam u taj posao, da tako to nazovem posao, ušao punog srca. Mislim, potpuno iskreno. Ušao sam tada u jednu nevladinu organizaciju koja je posle postala politička partija i jednostavno se pokvarila onog trenutka kad je dobila te poluge moći, kako se kaže. I prosto, ja sam bio u više političkih stranaka. Uvek sam bio u strankama desnog centra, ili one koji su mislili da su stranke desnog centra, i bio mi izazov da kreiram političke stranke. U smislu, u organizacijalnom smislu i u... Najviše sam radio sa mladima, to me inspirisalo. Mislio sam da kao poslanik i u Republičkoj skupštini i u Savetu Evrope mogu mnogo toga da uradim. Mislim da sam uradio dosta koliko sam mogao neki zakoni kao zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije. Pitanje samohranih roditelja, prava na alimentaciju, recimo, to su neke stvari koje možda nisam uspeo da završim, ali u Savetu Evrope u stvari sam najviše toga uradio na nekim rezolucijama koje su bile jako važne za Srbiju, posredno iz nekog drugog plana, kao što je recimo rezolucija o trgovini ljudskim organima na Kosovu, koju je zapravo iznedrio Dick Martić. I na tome se dosta radilo i kada sada pogledam tu moju karijeru, iza mene mogu da kažem da mi je savest potpuno čista. Nikad nisam sebe doveo u poziciju da budem uopšte u poziciji da budem korumpiran. Ili da mi neko ponudi nešto. Prosto, nisam išao nikada blizu nekih moćnih ljudi tada. Nisam hteo da budem uopšte u njihovoj blizini. Plašio sam se da me kamera ne uhvati sa njima. I mislim da sam se na taj način sačuvao. Za to vrstu posla. Mislim, interesantno. Jer hteo sam da ostanem čist. Prisustvo u javnosti. Stalno. Mislim, sada sam u politici, da tako kažem, nestao. Jer u jednom trenutku kada se ponašate na taj način, kada idete u politiku čistog srca, počinjete da smetate onima koji tu nisu ušli čisto srca. I onda jednog dana pričate o nekim stvarima koje su jako važne za društvo, na primjer pitanje prava na alimentaciju koje nas stvaruje, ne znam, u ovom trenutku više od 100.000 dece. Pričate recimo o tim stvarima, vidite da kao da govorite monolitu i kao da ono što govorite on usisava i nestaje u njemu. Znači, nema nikakve reakcije. E, to je najopasnije za neko ko hoće nešto da promeni u društvu. Znači, nije to da vam neko, na primjer, posle zbog nekih stavova preti ili ne znam, otvore. Ne, vi govorite i ne čujete se. I to je bio kraj. To je meni bio signal da zapravo za mene na neki način, sa ovim načinom razmišljanja, nema mesta u politici. Ali je bitno da ne postoji onaj moment kajanja. To je ono što sam htjela da kažete. Zaista, ne kajem se nikada u životu. Bilo je tu i dobrih stvari. Bilo je dobrih stvari. Mislim da sam dao neki maksimum od sebe i mislim da ne postoji realno način da se vratim u politiku. Ja sve te ljude znam, sve, i oni mene poznaju, sve političare u ovom trenutku. Nikada nisam ulazio u neki direktan konflikt, ali sam uvek svakome rekao u lice ono što mislim da je pogrešio. Jedan od tih političara je rekao, to je možda najbolji savjet, ali to je više savjet za druge, ne za mene. Kaže, nikad iza sebe nemoj da rušiš mostove, nego ih ostavi, kaže, jer nikad ne znaš kada ćeš ponovo preći preko njih. E, ja sam rekao sam sebi, ne želim da prelazim više nikad preko tih mostova po svaku cenu, pa makar ga prešao i ostao iza mene porušen. Ne znam, naći će se nešto za mene. Postoji neko mišljenje da se politikom bave ljudi koji nemaju nijedan talent. To kod vas nije slučaj. Sada, da li ste zato otišli što ne možete na toj temperaturi da opstanete na kojoj inače egzistiraju ljudi koji se bave politikom? Pa to nije moje okruženje. Ja sam znatiželjan po prirodi i želim da širim horizonte. Želim da unapredim recimo parlamentarni sistem.
Želim da možda uvedem dvodomnu skupštinu, možda želim da vratim monarhiju. Mislim, to su sve stvari koje su jako ozbiljne i prosto nikom ne odgovara tako nešto. Znači, prosto žele da idu u taj tok, žele da tu ostvaruju benefit do kraja života, jer zaista nemaju ni godinu radnog staža. A ja i kada sam se bavio politikom, ja sam zadržao svoje radno mesto u Pošti Srbije i nisam hteo da je napuštam. I onda su mi govorili, pa to je zato što imaš dve plate, a ne znaju da nemam pravo na dve plate. Onda kad su me preseljavali iz zgrade, onako iz hira, u Takovskoj, u Kosovskoj, onda su rekli, pa eto, super, bavim je bliže sada skupština. Mislim, to su neke stvari, hvala im na svemu. Mislim, ja sam zahvalan svima na tome, to je za mene iskustvo. Svako iskustvo nosi nešto sa sobom i mislim da sam bolji čovjek postao vremenom, svakim danom. Evo, ono čemu sada hoću da pričam, to jeste vaš roman Mister Gama. Ja mislim da kolege mogu sad ovo da zamiraju. On je ovako vrlo provokativan, prepun je sjajnih metafora, ima tu i groteske. Ja sam uživala dok sam ga čitala. Ne znam da li ste svesni da je on ovako dosta naišao do velike pažnje u javnosti. Pretpostavljam da ste to si sami uverili. Pa evo, jeste li zadovoljni ili se kajete što ipak ugledao svjetlost dana, jer obzirom na to da on i neke ljude provocira i vređa. Moj cilj jeste provokacija tih ljudi i hoću da se prepoznaju sami u tom romanu. I hoću da prepoznaju one ružne stvari u našoj istoriji koje su se desile i za koje smo se učili sami krivi. Tu imamo, znači, tema je uopšteno o javnom sektoru. Inspiracija je bila put žute cigle iz Čarovnjaka u Ozu, koji tu se zapravo to ne vidi, pa Stoto koji progovori i postaje lider čoveku. I to bi bilo to. Oni koji su se prepoznali, ja sam srećen zbog toga, a namjerno, kao što sam rekao, apostrofirao sam neke bljeske iz istorije, kako sam ja to nazvao, koji su bili zapravo nešto najgore što smo sami sebi uradili. Plus neke lepe priče opet iz istorije, kako smo reagovali na nepravde, priča o Svetom Savi dok je bio mali i onaj njegov osjećaj kada je video prve monahe. Jer često imate danas u društvu, pa šta, to je nazadno, to je ovo, to je Stefan Nemanje pobio bogomule. Ja im kažem, ljudi, mi govorimo o srednjem veku, pa bogumili, nije pitanje bogumila, pitanje tako jednostavno, to je pitanje udarca na državu samu, po sebi. Ili monasi koji su došli tada u stari ras, pa šta, to je nazadno, jedina knjiga je tada bila knjiga sa Svete Gore. Oni, monasi su izgledali kao astronauti, kao neko ko dolazi sa druge planete. To je bilo, verovatno, takav osjećaj danas ne možete da doživite. I za tu knjigu, ono što je vrlo interesantno, ona je zapravo pisana ljubavlju. Čistom ljubavlju. Pisana je, znači, na taj način što sam svako poglavlje slao jednoj osobi koju volim i pitao sam je da li ti u tom poglavlju vidiš nešto neobično i da li ti škripi. Mislim, jedna divna osoba, zaista, i puno sam srećan što sam uspio da ostvarim taj san, jer tada nismo bili zajedno, komunicirali smo samo putem tog romana i eto, danas smo zajedno i mislim da je to naša kruna, te naše priče, ovaj roman. I divno je, znači, što je u ove korice osmislila ta osoba. Divno je što smo uspjeli da izdamo tu knjigu sami. Jer iako je ulazila u uži izbor, recimo Zlatna sova u Republici Srpskoj, niko ovdje nije želeo da objavi, možda zato što je ta priča jako škakljiva, možda nije toliko. Pa možda zato što je roman o nama, kako ste i nazvali Miljko Gama, može biti svako od nas. Pa ja sam se lično prepoznala u nekim. Mister Gama, pazite sad, ono što je jako interesantno, ja sam čuo da Pixija zovu Mister. Moj lik, Mister Gama, izgleda kao Pixi kada smo izgubili od Švajcarske. Ona scena na klupi. Otprilike tako sam zamišljao Mister Gamu kao Pixija poslije poraza od Švajcarske. I nekako su mi se te stvari prosto zaokružile. Dobile su neki novi smisao i tada sam rekao, ok, super da si tako nazvao roman sa tim Mister, koji je zapravo onako možda malo i cinično čovjek, da tako kažem, iz naroda, došao u veliki grad i rešio da nešto uradi,
a to je, kako on kaže, da se upiše u političku stranku. Ne uče, nego upiše. A u stvari je jedan vrlo usamljen čovjek. Ja sam ga tako doživjela u biti, koji se traži još uvijek, kao i većina nas na kraju krajeva celog života. A pas se zove Toto namerno. Namerno, da. Čarobnjaka iz Oza, je li tako? Da, iz Čarobnjaka iz Oza. Znači, ja kada sam gledao taj film, bio sam jako mali i prvi put kad sam gledao i ja sam prosto poželeo da taj pas progovori, jer mi je bio jako simpatičan. A onda sam shvatio da u mom romanu taj Toto mora da progovori i postane lider čovjeku. Znači, ne čovjek da bude lider za psa, da ga ovaj sluša, nego ovaj na kraju da sluša psa. I to bi bilo to. I onda opet imamo neku žrtvu, ali neću otkrivati za one ljudi koji čitaju. Ovog puta je to malo drugačija žrtva. I neko zbog nekoga mora da se žrtvuje da bi drugi produžio. Nećemo pod otkrivom, ali meni je sjajan ovaj katarazični moment na mostu kada se preispituje Miljko Gama i kada pas u stvari progovara iz njega i kada kaže da se vernost danas ne podrazumeva. Zbog čega je to tako? Kako smo došli dotle? Pa zato što nijedna vrednost se danas ne podrazumeva. Znači, najbolje priče u istoriji civilizacije su nastale pre 2000 godina. I one traju 2000 godina. I te priče su, recimo, Evanđelja, gdje vi imate spisak nespornih stvari koje su na divan način zapisane. To su bile nesporne stvari svih ovih godina, svih tih hiljada godina. A onda su, znači, pitanje, prvo pitanje, žrtvovanja za drugog, možemo danas reći požrtvovanja, uskraćivanja u nečemu da bi stvorili nešto novo, zajednički, neku novu vrednost. Ne biti gord i neke stvari koje se podrazumaju ne krasti. Naravno da upravo oni koji rade suprotno žele da devalviraju, a nažalost su danas u većini, žele da devalviraju taj sistem vrednosti, da bi na neki način lakše se snalazili u svom svetu koji je zapravo potpuno drugačiji od sveta kakav je bio pre 2000 godina ili u starom rasu, na primjer. Tada kada je Srbija, recimo, bila Srbija, u pravom smislu te reči. Znači, jedna vrlo ozbiljna država, jedan lider, da tako kažem, u svemu što je bilo dobro tada u tadašnjoj srednjovekovnoj Evropi. Čak i vrlo napredna u odnosu na druge zemlje i vrlo duhovna u odnosu na druge zemlje. To je ono što je bilo dobro. Ali kao što sam rekla na početku, vi se bavite onim što nije dobro u našem društvu i to je, mislim, korisno danas da neko ukaže i na te stvari. Ali mnoge poznate istaknute ličnosti su prolazile jako loše u društvu zbog toga. Pa i jedan Daniel Harms, čudesni ruski pisac, pa Bulgakov, pa i Ezra Pound, pa i Tarkovski, veliki reditelj. Svi su oni htjeli da menjaju svet, ali su, nažalost, jako loše prošli, pa nadam se da ćete vi uspjeti u toj borbi. Pa ne brinem ja zbog toga. Mislim, stvarno ne brinem. Ne mislim ja na sebe uopšte. I sad, da li je to dobro ili zlo, to je sad za veliku debatu. Mislim, ja sam uvijek ovako govorio. Evo, na primjer, u politike. Ako hoću da se vratim u politiku, hoću da na taj način da sve ostale koji su moja generacija političara i oni stari, da povučem sa sobom na dno. Bukvalno tako. Zašto? Evo, ja ću da kažem, ako hoće da lustraciju, ja evo prvi kažem, ja ću prvi sebe da lustriram, da sebe onemogućim, ali ću to s punim pravom onda zahtevati za druge. I to je moja poruka političarima, većini političara danas, ne mogu sad da kažem baš za sve, ali većini, hajde povucite se, molim vas. Hajde da napravimo neku novu generaciju i da mi imamo, znači, neke nove mlade ljude koje ćemo edukovati na taj način sa nekim pravim, realnim vrednostima. Sve zemlje u okruženju izmišljaju svoje vrednosti. Izmišljaju oslobodilačke borbe, izmišljaju oslobodilačke ratove. Izmišljaju, ne znam, da je Oluja bila domoljubni rat. Mislim da je to, ne znam, prosto to ih je integrisalo. Iako s mog aspekta nisu u pravu, ali to ih je ujedinilo. A šta nas ujedinjuje?
I kad pričamo o provokaciji, to je upravo... Pa da, evo sada kad je bila ova utakmica sa Hrvatskom, dosta ljudi je, koliko sam primetila kod vas na mrežama, pisalo za malo da vas napadnu za drugosrbijanštinu. Pa jeste, zato što ja se šalim. Jer kako to zovu bravo komšijaši, ovi danas što govore bravo komšije. Bo ja se šalim na taj način, u smislu ali da... Ali vi ste samo provocirali. Provokacija je čista, zato što kažem da poruka pobjede hrvatske reprezentacije treba da bude poruka našoj reprezentaciji. Mm-hmm. U kom smislu? Tako što ukoliko oni proslavljaju pobjedu sa, ne znam, Thompsonom i posvećuju svoju pobjedu toj takozvanoj velikoj pobjedi što su napravili genocid nad Srbima u Ukrajini, onda ja kažem zašto nešto što je iz moje perspektive časno, zašto nečemu što je časno naša reprezentacija ne posveti svoju pobjedu? Zašto naša reprezentacija ne posveti pobjedu učesnicima ratova od 1991. do 1995. Većina ljudi ne zna danas da su tamo ljudi neki učestvovali u tim borbama. I vi ste učestvovali? Jesam, učestvovao sam dakle tada kao dečko, kao dečak. Ja sam bio isprovociran na neki način onim što sam video tada. To su bile neke jako jezive stvari. To je bio onaj špegelj koji je govorio treba ih ubijati na kućnom pragu. I ja sam otišao punog srca, znači da branim tada iz te perspektive Jugoslaviju. Ali, pazite, zašto to naši sportisti ne rade, na primjer? Pa iz prostog razloga, jer Srbija nije bila u ratu. To je bio zvaničan stav politike naše tih godina, da Srbija nije u ratu. I sada imate izbrisanu generaciju. I onda postavljam generaciju onih koji su učestvovali u tim ratovima. I sad postavljam pitanje, pa šta nas može da ujedini? Kod nas je sve postalo relativno. Sve se relativizovalo. Koje su naše vrednosti? Koji su naši ratovi? Koje su naše pobjede? Šta se desilo u majskom prevratu? Da li su ubijeni zato što kraljica Draga nije mogla da ostane u drugom stanju? Da li zbog toga? I neko će reći, ne, oni su bili degenerisana monarhija. Kralj Milan, koji je kakav god bio, donio zakon o vojci, zakon o policiji, uređivao je tu državu. Da bi kralj Aleksandar, znači da bi jedna žena, jedna dama bila dovedena u tu situaciju do te mere, znači uništena, da je čak lažirala svoju trudnoću i povjerovala da je trudna, da bi na kraju bila masakrirana zajedno sa Aleksandrom Obrenovićem. I toga ima u Mr. Gami. I ja to namjerno ističem jer su naslovi u novinama sutra da nakon ubistva bili morali smo da ih ubijemo. Pazite vi, znači za jednog kralja i kraljicu imate nas u novinama, morali smo da ih ubijemo, a sutradan, nakon godinu dana, Parastus i izveštaj novinara glasi ovako, pa kaže nije bilo puno ljudi, uglavnom su bile žene, da bi devalvirao dodatno. Znači to su ženske stvari. Da I to govori o nama. Ja to namjerno ističem sada, neću to da zaboravim. Hoću da kažem šta se desilo. Izmislio sam tu u romanu Sašin dnevnik, znači posljednje stranice njegovog dnevnika koje je on napisao i prikazao taj jedan događaj u jednom svetlu. Ali nije sve naravno mračno i ja znam koje su naše predivne i prelepe stvari u istoriji, ali neću do njima. To bi valjda trebalo se podrazumeva i to bi valjda trebalo svi da znamo. Ali to je već o borbi protiv loših stvari. Što biste izdvojili ovako kao najveći problem srpski u ovom trenutku? Da li upravo to ovo nepoznavanje ili negiranje sopstvene tradicije, ovo možemo tako da kažem, ne mora da samo nepoznavanje, ima ljudi koji poznaju jako dobro i svoju tradiciju i svoj jezik, ali prosto neće da to poštuju. Da li je to problem? Pa mi smo se samovoljno, najveći, treba reći otvoreno, mi smo se samovoljno odrekli nekih naše tradicije. Mislim, nije mogao nama niko ništa da nametne, da se razumemo, da li je to Titov režim ili ne. I to je ta priča o slavama, o tradiciji. Pa, koliko znam, slavili su ljudi i tada. Jesu slavili. Krišom, ali su slavili. Neki su slavili, većina nije iskreno, znači treba biti iskren. Nije većina, ali kažem, mi smo učili o ofanzivama, nismo učili o, ne znam, Svetom Savi i Nemanjićima. Tako je. Znači, šta je poenta priče? Obrazovni sistem i omogućiti
ljudima da više putuju. Znači, ja sam se zaljubio u stari rast tako što sam video prirodu prvo. To me je privuklo. Nisam ja znao puno toga o starom rastu. A onda odem tamo i kažu, tamo je neka vizantijska crkva. Tamo je ne znam šta. Tamo je rođen Sveti Sava. I onda ja idem i istražujem. I to je sve tako nešto tamo, pa tu je, pa nije tu. De. Na kraju ne zna niko u Srbiji gde je stari rast. Da li je na pazarištu, trgovištu, da li je na ne znam, ovom brdu ili onom brdu, nema pojma. Mi sami sebe autocenzurišemo. Mi sami sebe sprečavamo u tome da istražujemo. Mi kažemo nećemo da kopamo tamo, znate šta će muslimani u Novom Pazaru, pa da ne bude ovako. Pa to je znači prosto neprihvatljivo, nedopustivo. To je svetska baština, to nije ni naše, to je svetsko. To su istorijski spomenici, znači Đurđevi stupovi, podigo i Stefan Nemanja. Ja kada o tome pričam, ja se malo naježim. Hvala što ste to pomenuli, pošto sam svakako htjela da pričamo o Kosovu i o svetinjama. On je recimo gledao, pazi, da li mogu gledaoci da zamisle ovu scenu. Znači čovjek koji je zatvoren u pećini, rođena braća su ga zatvorila, moli se Svetom Georgiju. Na stranu da li taj čovjek veruje ili ne, koji sad ovo sluša. Zamislite tu snagu molitve, veru u Svetog Georgija i tom verom se oslobađa. I šta on misli dalje? Na onom brdu koje sam gledao i ćelije podići ću u crkvu Svetom Georgiju. I da li neko može da kaže sada za priču samo o Svetom Georgiju, gde Sveti Georgije ubiva aždahu, kako kažemo. Da li su neki ljudi primetili na ikoni Svetog Georgija da postoji žena koja drži aždaju za užicu? Za udicu. Šta je poenta? Znači, poenta je, pazite ovu priču, muškarac Sveti Georgije ranjava, on ne ubija ždaju. I daje kad je ranjena ženi u ruke, uzicu i kaže sad je ti uvedi u grad. To je pravi odnos između žene i muškarca. To je uloga muškarca. Uloga muškarca je da znači zaštiti ženu i kaže sad ti idi sa ždajom. A žene da se malo pomere od feminizma današnjeg i da se vrate tradiciji. Da, i vidite kako je divan odnos. Jer to je upravo napravilo to da ne postoje takvi muškarci. Upravo je to uzročno posljedično. Plakali smo uz kaubojske filmove. Plakali smo o tom odnosu između muškarca i žene. Da je on bio maltene ratnik, a žena je bila neko ko je voleo ratnika i nadala mu se. Ja ne kažem da je to sad moguće. A da li neko može takvu priču da poništi? Da li neko može kaže, mnogo glupo, znaš. Danas žene ne postoje. Pa postoje i psi koji govore, ali postoje znači... Postoje, metaforama, ali postoje. Da, ako ja verujem da pas može da govori, tako onda on može da govori. I ja sa njim mogu da pričam. I to je veličina nekog kreativnog pristupa. Dakle, Bogakova isto behemot. Da, tako je. To je pa, zato ja sam na kraju krajeva i ovo jeste sublimat tog iskustva. Znači, da, posjetim, Zamjatin, Huxley, Bulgakov, znači... Ima tu i Harmsa, tako da... Ima, pa evo, pomenuli smo Harmsa i sad on je negdje smatrao da se humorom zapravo leči glupost, pa on u svom sjajnom delu slučajevi kaže sve su to bili dobri ljudi, ali ja to nisu imali sreće. To je rečenica koju najčešće pominjem. Da. Ali, eto, na kraju je sam postao slučaj, ali ja uvek kažem šta sam želeo, to sam i dobio. Ja sam recimo želeo ljubav, dobio sam je. I zato što sam verovao u to. Ali na neki kreativan način i ostvario sam. Tako da ova knjiga je zapravo ljubav. Pa evo, ja bih da pomenemo i znam da volite Tarkovskog, pa da. Ja to zovem suze Andreja Tarkovskog, kako je objasnila njegova sestra Marina nakon premijere filma Ogledalo njegovog autobiografskog, gde ga ljudi nisu shvatili, napuštali su salu, onako potpuno ravnodušni i to je njega slomilo da bi film te kasnije postao. Dakle, poznati. To je negde sudbina genija. I pa ono što je, ljudi imaju strah od lepote u stvari. Da. Ja bih rekla. I taj strah uglavnom izgleda za njih kao tuga. I plaše se tog osjećaja tuge ili može se reći tragedije. E sad, da li je perverzan onaj koji uživa na neki način u toj tuzi? Mm-hmm. Ne može, znači, velika dela ne nastaju iz ne znam kakvog veselja ili ne znam neke pesme ili pijančenja. Nikad nisam uspio da pišem ako sam čašu vina popio.
Zato što je dovoljno blesav osjećaj da si ti u drugom svetu, ne treba mi dodatni stimulans da bi otputovao ne znam gde. Ali jer već to je ono kod Brehta, kaže, to za priču. U balu, pa jesi li ti putovao? Pa nisam. Pa kaže, ja bi voleo da vidiš Himalaje, a on kaže, a zašto ne bi došli k meni? I ja onda gledam ovaj, i mogu da zamislim, i to je veličanstvena stvar u pisanju, da možeš da približiš i da budeš na svakom mestu u svako vreme. Evo, meni je žao što moram da privodim emisiju u kraju, kolege me već opominju. Imamo toliko tema za razgovor, nadam se da ćemo nastaviti u narednim emisijama. I moram za kraj da vas pitam u ovom teškom trenutku u kom se nalazi srpski narod na Kosovu. U severnom delu Kosovske Mitrovice trenutno su barikade, suša već u peti dan. Vi ste često boravili na Kosovu u posljednje vrijeme, obilazili ste naše svetinje tamo. Čak je i ruski patrijarh zabrinut za srpske manastire i crkve tamo ovih dana i šta će se događati u narednom periodu. Pa evo jedan komentar na celu ovu situaciju i šta vi očekujete ovako od svega ovoga. Da li će ovo da se rasplamsa u još veći sukob ili ćemo se smiriti? Svi. Pa ja se uvijek nadam da će biti najoptimalnije rešenje naravno za naš narod. Prosto to je apsolutno logično. Priča o Kosovu je potpuno za mene kao između ostalog i pravnika potpuno besmislica. Jedna koja govori da međunarodno pravo je bazirano na imperijumu sile, a ne na pravu, ne na međunarodnom pravu. A ono što je za naš narod najvažnije je samo da ostane jedinstven, to je, ako bih mogao da apelujem, to je na to jedinstvo. I ono što je najvažnije je da ostane tamo gde je. Kao što naši manastiri vekovima tu stoje i nemaju nameru da odu. I neće nikad da otići. Čak ti 2004. nisu uspeli da ih... Kao ni oni paleći. Čije su to zadužbine. Jer njihova želja je bila da iza njih ostane znači manastir ili crkva posvećena tom i tom svetitelju. Ni oni ne nestaju. Želeli su da budu večni i svoju večnost su učinili, svojom večnošću učinili su večnim jedan manastir ili crkvu. Znači, budite tamo i ne dajte ono što je vaše. Nije to više pitanje Srbije ili pitanje neke druge države ili takozvano Kosova. Ne dajte ono što je vaše. Da smo imali kontinuitet 1000 godina, bar 1000 godina na jednom mestu. Ja to uvek kažem. Sada bi nam trava bila lepa kao u Engleskoj i nikome ne bi palo na pamet da baci, ne znam, plastičnu flašu na zemlju ili pikavac na tu zemlju. Zato, nažalost, naša istorija je istorija večnog pomeranja, večnog izbeglištva, večne promene teritorija, gde na kraju kraja nismo pustili koren izuzev onih mesta gde su živjeli naši preci, gde su podizani manastiri, gde je naše srce, a to svakako jeste Kosovo. Hvala puno što ste bili moji gosti. Kao što sam rekla, vidimo se u nekoj narednih emisija sa nekim novim temama. Nastavit ćemo da pričamo o vašim delima. Biće ih još. Biće sigurno da prvo već jedan roman je u pripremi, pa idemo dalje. Hvala puno. Čitajte Čeka Ivanja, još jednom Mister Gama. Hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.